Dobro večer svima. Posle ovakvih govora moram da pazim šta pričam. A pre svega hvala što ste večeras došli ovde, što ćemo malo razgovarati. Ja ću ovo što ću vama danas da govorim podelim u tri dela. Najmanje bih govorio o njima, odmah to moram da kažem. Zato što to njima svi vi koji ste večeras ovde, ja mislim da jako dobro znate. Mislim da zna jedan veliki deo Srbije, samo je pitanje ko sme to što zna i da kaže i da pokaže, ako će morati ili misli da mora da ćuti. Svi smo mi svesni da u zemlju vode ljudi koji ne znaju da rade nikakav posao, ljudi koji su realno prevaranti, da li su kupovali diplome ili su nešto drugo radili, svako od njih ima nešto što ga kvalifikuje, što kaže Dejan sutra za pravosudne istražne organe, a danas ga to kvalifikuje da bude vlast. Svaki dan se pojavi neka nova afera, više stvarno ne možemo i da pričamo o njima, pošto to već dosadilo i Bogu i narodu. I znate, sad da li je to sinoć pričao o lažnoj diplomi, doktoratu, ili je to pričao o Krušiku i o tome da otac ministra policije predstavlja firmu koja po nižim cenama kupuje to oružje pa ga izvozi nego državni SDPR, pa danas se pojavljuje tekst da nisu ni platili to oružje čak. Ili je to diploma? Znate, nije sramota nemati fakultetsku diplomu. Moji roditelji nemaju fakultetsku diplomu, ali su, eto, imali sredstava da iškolu i mene i mog brata, kao što se svako od nas trudi da njegova deca završe što više škole, imali veću šansu u životu. Ali je sramota kupiti diplomu. To je sramota. A nemati nije sramota. I ljudi ne treba delimo po tome. Treba i delimo po tome da li su časni, da li su pošteni, da li su vredni, da li su marljivi, da li hoće da rade. Ova zemlja s ovim ljudima je došla dok je došla. Evo ja sam slušao Natošu i posle je pitao, rekao, možda je pogrešila. Kako možda nema ni kilometar asfaltiranog puta za 7 godina? Oj, i ona mi kaže, stvarno ne. Ja svaki put kad tako odem negde u Srbiju i čujem nešto, ja se prvo šokiram, mislim, a čekaj, pa onda proverim, pa nemoguće. Odem u Požarevac, pa mi kažu, ovde u vrtić može se upiše, to je moja prijateljica Ferida koja radi u vrtiću, kaže, ovde može se upiše samo onaj čija su oba roditelja, ono dete čija su oba roditelja članovi SNS. Onda Žitorađe izbace onu malu devojčicu iz vrtiće, pa posle 2 meseca borbe i medija mi je vratio. Da li da ste ljudi normalni, šta vam je, bre? Pa kako možda radite takve stvari? Kako nađete obrazloženje za tako, ne, mislim, kako odete na spavanje uveče, mislim? Kako možda spavate kad čujete onu majku koja kaže, Marta, evo već mesec i po dana, svako večer, pošto 3 godine dete ide u obdanište. Svako večer spremi stvari sutra, kako će lepo da se obuče, pita mama, li idem sutra u vrtić, ona kaže, ne, ona dete plače. Kako možda radite to stvar? Da uništavate ljudima živote, da to do dece čak ide. I šta očekujete, sutra će se desiti? Evo, Dejan je malo pomenuo to kroz što ja prolazim već 2 godine, ali bilo je to i pre 7 godina. Tad sam to lošije podnosio, sad je to već drugačije. Ja svim ljudima kad im se desi da nešto lažu o njima, da ih, ja kažem, samo zamislite da će uskoro ti ljudi koji to rade, neće više biti vlast. Neki od njih će biti procesuirani ako su činili krivična dela. Neki drugi će na drugi način morati da plate cenu ako se ponašali prema ljudima na način na koji se ponašali. I kad to shvatite i shvatite da se borite za neke promene, kad shvatite da je čast danas biti na ovoj strani, onda morate neku toplinu u sebi da osetite i da kažete, pa dobro, izdržat ćemo još to koliko treba. Ja sam čovjek koji je trenutno najveća meta svega toga. Kada nemam bar 2 naslovne strane, ja se zbunim. Uštine s tim da li sam živ. To koliko oni lažu, to sad već, ja ne znam, mislim, ok, ljudi veruju, naravno, mislim, medija, bilo novinama. Stvarno već, mislim, ljudi, šta vam je, da li ste normalni? Sam ukrao 619 miliona evra. Pa nije malo. 619 miliona evra, dao sam Kosovo, dao sam Crnu Goru da se odvoji. Mislim, tučem ženu, decu, onda moja supruga
mora daje demanti, lekar, žena, da Dragan Đilas me nikad nije tukao, to stvarno zvuči, mislim, ispod svakog nivoa. Natašina deca su tu, moja starija, nažalost, nisu, pošto su imali probleme, pa su otišli s majkom i ne žive više u Srbiji. Teško će da se vrate, ali ova mlađa su tu, ajde da se borimo da ostanu. Ja se borim da oni ostanu tu, verujte. I kad me dete pita, ja često citiram Irenu Živković, našu prijateljicu iz Bora, kad je dete pitao mama pa šta to priča, ona rekla pa ti znaš da to nije istina, dete je reklo da znam i to je rekao to je dovoljno. Tako ja, moji prijatelji znaju, moja deca znaju, svi znaju, ovo drugo će sada prođe. Tako da, sa te pozicije čovjeka koji najviše napadam, ja moram da kažem jednu stvar. Sutra će ova vlast da se promeni. Svi oni koji veruju treba da bude osvet i revanšizam, ja im kažem da greše. Jer to samo novu osvetu pravi. Što bi rekao Patrijarh Pavle, ko će da se sveti, nek iskopa još jednu raku osim one gde će sahraniti to kome se sveti. Ali pravda mora da postoji. I mora da postoji da oni ljudi koji su radili stvari, koji su radili, ako su činili, kršili zakon, da moraju da idu u zatvor, ako su se prema ljudima ponašali na način da su im živote uništavali. I za to mora da se plati. Ali mi moramo da prestanemo se delimo više. Mi kao narod se delimo još od 40. godina, pa 45. se delimo, pa 90. se delimo, pa 2000. pa 2012. Pa ljudi, nema budućnosti sa takvim deobama. Jednostavno moramo svi zajedno da uradimo da se neke stvari menjaju. Da dovedemo do toga da ako glasaš za drugu stranku nisi mi neprijatelj. U ovom trenutku sada, nažalost, to ne važi. Mi smo neprijatelji, mi smo izdajnici, mi smo ološ, mi smo bitange, mi smo hulje, mi smo kriminalci, mi smo društveni talog, mi smo za silovanje žena, novinarki, mi si više ne znam zašto smo. To mora stati. Zato, kad danas govorimo o Srbiji, ajmo da govorimo kako da to promenimo. Kad danas govorimo o Srbiji u kojoj deca, jedna devojčica od 15 godina udara šamare drugoj devojčici od 15 godina. Jedno i drugo su deca. Znači, i ova je žrtva jadna koja dobija batina, ali ova sa 15 godina koja to radi, ona je žrtva. Kako smo došli do toga? A to se dešava svuda, samo se ovo snimilo, mislim, pa smo vidjeli. Kako smo došli do toga? Moramo da menjamo sve to, mora to deci da se ukinu ti programi koje mogu da gledaju, koji su takvi. Mora roditelji da imaju bolje plate, da kad dođu kući ne dođu sednu i uvati se za glavu i gleda u zid. Pošto ne može dete kupi osnovne stvari, ne može mu kupi patike, nema za sladoled leti. Kakav bicikl. Pa i ta roditeljka bude bolje živo s boljom platom, moće više se posjeti detetu, imaće više strpljenja. Svi smo mi ljudi. I kad nas nešto pritiska, to se vidi. Pa napravimo takvu zemlju, se bavimo tom decom. Znači, mi u takvoj zemlji živimo, ekonomski smo razvaljeni, ljudi, mi smo kolonija postali, obično bude u istoriji kolonija jedne zemlje. Mi smo kolonija svih. To je neverovatno, dvoje što je uradio, to je nemoguće. Uzmi kredite od Kineza, daj Kinezima bakari i železaru. A oni će graditi autoputeve bez tendera. Ajde od Turaka isto uzmi, pa i oni će graditi autoputeve. Evo sad, Ruma, Šabac, Loznica, u startu skoro 500 miliona evra. Pa da ste vi normalni, ja još nije ni autoput, samo je 20 km. Amerikancima ćemo damo Kruševac, Čačak, Rusi će da rade železnicu, sve bez tendera. Pa što radite, bre, ljudi? Dolaze ti investitori, kao dajte im 10-20 hiljada po radnom mjestu, daju platu 250 evra. Ni 300 evra nije plata. Pa to, bre, ko može da živi s tom platom? Šta je vam? I onda pada proizvod. Pa kako ne pada? Malo da pada. Ljudi odlaze, oni beže iz Srbije. Odlaze oni iz Hrvatske, ali odlaze na bolje. Može se živi. Ovde beže, ovde samo krenemo gujemo pobeže. E sad je krenuo kampanju, pošto svi odoše, sad su puni ovi novine, vidim i Blic, i Kurir, svi ti što pišu za njih, loših primjera ljudi koji su otešli. Onda dođe čovjek preko večer u tu ćirilicu, kako se to zove? Ne da mi ja nijedna sestra više medicinska dit. A u isto vreme, nacionalna služba za zapošljavanje, 5 godina ima ugovor sa Nemcima, i evo sad se završava posljednji konkurs da pomožemo da odu. To je strašno, bre, što ti ludi. Taj stepen laži. Danas se nasmete, danas bilo suđenje,
Imam 91 tužbu do sada, ali ne mogu više, stvarno, ovo već, pa mi, da kad dođe do 100, ona stane, nek viče šta, nije protiv vesti, ja samo 10. Pa šta je briga, on plati 120 hiljada dinara, a zarađuje mnogo više od toga, i kaže, ja ću opet to isto da pričam, pa mi, ja kaže, sudi, pa možda povećate kaznu, mi kaže, pa ne, i ovo je, pa nije dovoljno, očigledno, kazna treba da ga spreči. Kaže, Željko Mitrović, danas to mi javili sad, imao neko danas to ročište, jedno od tih 10 s njim. E, Đilas je pobegao, nije došao. Ja, Dragan Đilas, to jest ja. 30. oktobra prošle godine sam dao izjavu na toj tužbi. Željko Mitrović se nije pojavio 30. januara, ni tad se nije pojavio 30. oktobra kad sam ja bio. To je prvi put se nije pojavio. Nije se pojavio 30. januara, nije se pojavio 18. aprila, nije se pojavio 26. juna, i nije se pojavio 21. oktobra ove godine. I onda je ova sudijica rekla da će da snosi posledice ako se ne pojavi, i on danas dođe, da tu ide, opet ispije, kaže, vidi ga ovaj Đilas pobeg. I tako svaki dan. I vi se na to nasmete i kažete, idemo dalje. Znači, situacija znate kakva je, znamo kakvi su oni, sve znamo. Ajde mi da vidimo šta mi možda uradimo s ovom zemljom. Kako to možda promenio? To je suština. Jer možemo mi umjesto da 1. septembra, 2. kad je krenula djeca u školu, kaže, prijavilo se 70.000 u te, kako se zove, farma, zadruga, ne znam kako se zove. I sad svi o tome pričaju. Prvo pitaju da li se prijavili, drugo prijavili su ljudi i zbog para, mislim, da se ne lažem. Nisu baš svi egzibicionisti tamo da se slikaju 24 sata. I sad svi pričamo o tom. A tog dana krenulo u školu 60.000 đaka prvaka, da malo lupam ja kao Dejan, dobro to kaže. 60.000 đaka prvaka se krenulo u školu. Sad čekali ih 3.000 i više učitelja i učiteljici. Koji za tu platu početna je oko 50.000 dinara, 400 i nešto evra. Im daju ljubav. Ne da ih uče samo slova i brojeve, a moj Vuk je krenuo ove godine. Ne samo slova i brojeve, to će nauči. Nego daju im ljubav, uče ih da budu ljudi. Uče ih šta su vrednosti, da budu prijatelji, da vole, kako se dečaci ponašaju na devojčicama. Znači, sve ih to uče tamo. Mnogi provedu i više vremena s tom djecom nego mi kao roditelji. Hajde pričamo o tim ljudima. Hajde da pokažemo da ti ljudi postoje u Srbiji, koji za tu malu platu rade s našom djecom. Hajde da pokažemo koliko ima vaspitačica koji čuvaju djecu u obdaništima. Ogromna odgovornost. Ogromna odgovornost. Isto za neku platu koja je nedovoljna. Hajde da pričamo o pozitivnim stvarima. Ok, da pričamo o lekarima koji traže mito. Hajde da pričamo o onima koji su spremni da nam pomognu i za tu platu koju imaju. Toliko ima sjajnih stvari u ovoj zemlji. Hajde da pokažemo te ljude. Tako se menja Srbija. Ja stalno pitam na ovim našim skupovima, pošto izađe sa svojom tvrdnjom iza koje 100% stoji. A to je da za 6 mjeseci ovo može da bude drugačija zemlja. Ne može da bude baš Švajcarska i Nemačka, da se ne lažem. Bar ne po platama. A može da bude drugačija zemlja. Kad mi oni kažu, pa kako može da bude drugačija, kažem ovako. Evo. Jer hoće ova država da da 500 miliona evra za nacionalne stadione, plus još neko fudbalski stadion. Hoće. 500 miliona evra. A ja vas pitam, a nije bolje da tih 500 miliona evra s ove strane prenesemo ovde, a sa ove gomile, kad je tu, napravimo da nije lekar, ovaj početnik koji tek završio fakultet, nema platu manje od 1000 evra, pa na gore, pa da dižemo, da ne odlaze, jer neće, što kaže moj prijatelj Željko, za 5 godina neće imati koju injekciju da nam da u domu zdravlja. Nije bolje da podignemo pa da medicinske sestre ne mogu imati platu manje od 500 evra pa nadalje. Verujte, 21 lekara, 60.000 sestara, sve to za vrednost od 200 miliona evra, znači ostane još 300. Sad nije bolje da nastavnicima napravimo da niko ko radi u školu nema platu manje od recimo 70.000. Da nema vaspitačice koja će dobijati platu manju i ona kao početnik od 500 evra. Sve to stane u tih 500 miliona. Znači mi ćemo dobiti desetine, stotina hiljada ljudi kojima će plate porasti za trećinu ili možda za 40%. Jer može to? Pa može. Ali možemo da odustanemo od autoputa od Kruševca do Čačka. Ko se od vas vozio autoputom od Kruševca do Čačka?
Jel ima neku posljednjih godina da prošlo tim putem? Pa što plaćamo 870 miliona evra za to? Pa ko je lud? Hajde da platimo, napravimo dobar put za po dve trake s obe strane za 200. Ostatak da uložimo u poljoprivredu, u školu, u bolnici, u ove lokalne pute o kojima govorite, glavu se izgubi ovdje. Glava se gubi na ovim rupama vašim ovdje. Pa nije bolje to. Znate, pre, ja sam ušao u politiku 2004-2005. godine, nisam pre toga. Ušao sam na ideji Borisa Tadića da ne treba se mrzimo ako smo politički protivnici. I vodio Narodnu kancelariju, pomagao ljudima. Jedan od projekata je bio tada, išao sam po Srbiji, vidio sam toliko seoskih škola koje nemaju toalet u školu. I rekao sam, kakva bre Evropa, kakva Europska unija, deca nemaju toalet u školi, nego onaj poljski WC. Hajmo da pravimo to sa parama donator. Napravili smo 100 tih toalet. Smejali su mi se. Smejali su mi se. E, za mene je to politika, znate? Za mene je to politika da vi dođete, napravite toalet u školi i to dete sad ima bar toalet. Eto, bar to. Za mene je to politika. Ova priča, ovako, onako, to je, to može svako. Hajde napraviti ovo, čovječe. Onda. Znači, možemo ovo da uradimo. Ne možemo da uložimo napokon u tu poljoprivredu. Pa ljudi, ova zemlja može se razvijati od poljoprivrede, energetike i od naše pameti, jer ovo nije Danska. Pa smo morali se razvijamo kroz generaciju. Dansku se rodiš, ideš onim putem kako ti tamo naprave i živiš super. Ovde ti to baš nije dovoljno. Mora da se snađeš, mora da se boriš, mora da preživljavaš. Znači, daj da taj talent, improvizaciju ne koristimo samo za košarku koju sam vodio i bio najsrećniji u tom delu svog života, nego da koristimo i za ove stvari. Hajmo da uložimo u poljoprivrednu energetiku. Hajmo ovo što Dejan priča, da se to više ne deša. Hajde da vidimo sa tim seljakom, s tim Paolom, šta treba da uradimo, da on čovjek može da ima te svinje. Čitao sam, dolazeći ovdje, šta se deša u Šidu, ima 5% nema stočnog fonda više. Gledao sam kako Vučić otvara Srem Šid koji ne postoji više. Šta otvaraš, bre? Ma, nisam. Pa postoji malo kad se za Tursku izvozi pa se nešto tu obradi. Sve znam. Ali dajte da vidimo šta možete napraviti. Daj da ne možemo. Pa čekaj, ako ona u Rumuniji ima tačno po hektaru koliko ima, u Mađarskoj ima, znaš šta se, pa što ne može ovdje to da bude? Znaš što ne može taj PKB koji smo u Beogradu napravili, sačuvali, bili pa govi sad uništili. Hajde takvih 10 da napravimo, pa taj seljak ima na kog da se osloni, pa ima kome da proda, ima ko da ga posavetu. Pa to je napravljen, PKB je napravljen pre 50 godina, ljudi. Taj Zdečević koji je to smislio PKB, on je bio genij. Pa da, 70. godine on PKB povezao sa američkim Unileverom, najvećih firmi u svetu za proizvodnju hrane, pola napravili su frikom. 70. godine. Znači, čovjek bio vizionar. Pa taj to što valje napravimo ponovo. Pa nije baš da onih vremena sve bilo tako loše kao što pričaju. I te kako je bilo stvari koje su bile dobre. Znači, poljoprivred, to je suština ove zemlje. Znači, zašto? Pa zato što svaki dan u svetu sve više ljudi živi i duže žive. Treba im sve više hrane. Pa to je, mi kažemo, je vidio i Arapi. Sad ima dajemo našu zemlju, pošto mi ne znamo sami, pa će Arapi da nam obrade zemlju, to je genijalno. Ovi neki iz PKB-a to znaju. Čekaj bre, stane. Znači, Arapima Bog dao naftu, ali im dao i 50 stepeni temperaturu i pesak. Nama dao bre tu zemlju koju šta god da posadiš, ono raste. Mi imamo 600.000 hektara zemlje u državnoj svojini koja se ne obrađuje godišnje. Pa daj ljudi pokrenemo to, pa nije to tako teško kao što se priča. Sve to može. I energetika. To je druga stvar koju isto imamo. Evo imamo litiju, najveće nalazište litije u Evropi, tu kod Loznice. I ja se sadnja s njima krenuo, što bi mi dali strancima da iznesu tu rudu? Što ne bi to koristili, naprimo baterije kod nas u Srbiji, za 20 godina će sve biti na baterije, automobili, sad su telefoni, čuda. Sve će biti, pa daj kod nas da se pravi. Kopaj ti, prijatelji, ali ne možeš da izneseš. Nego jedna, druga, peta fabrika baterije. Nema gdje druga da se napravi u Evropi osim ovdje. Možeš iz Čilea dolaziš, ako hoćeš, tamo je. Pa daj to da napravimo, bre. A ne strancima ćemo sve da prodamo. Jedna od prvih stvari koje ćemo raditi kad se promijeni vlast. Znači, sve to što je prodato. Ne može zemlja, ne može rude,
i ne mogu vode da budu vlasništvo nikakvih stranih kompanija. Nećemo nikom otimati, koliko ste platili, toliko ćemo vam vratimo, koliko ste uložili, to ćemo vam damo, koliko je dobit za 5 godina, izvolite. Ali zemljište i zemlja mora da ostane u Srpskoj. Jer znate da su ovi pre nas prodavali zemlju, mi danas državu ne bismo ni imali. Ne može to. Sve to može se dovede u red. I dovedemo prave ljude da vode i napravimo zemlju. A znate šta se dešava kad mi sutra pokrenemo, malo mi ova govornica sprečava da se razmaši. Znate vi šta se dešava kad mi sutra dovedemo toga da porastu plate lekarima, sestrama, nastavnicima, profesorima, učiteljima, učiteljicama ili kako me uvek ispravljaju profesor razredne nastave, meni lepše učiteljice, učitelji, ja sam staro kova. Vaspitačicama, kad porastu plate 40%, 50%, koliko već po tim platnim razredima. Šta se dešava kad krene, kad seljak kroz to što mu država garantuje stvari, pomaže, napravi centar za otkup, napravi firme koje mu pomažu, sa kojima radi, pa i on. Sad on ima neke pare u svojim džepovima. Oni s tim parama odu u prodavnicu. U toj prodavnici kupe nešto. Onda taj prodavac tamo koji radi dobije platu. A onda onaj koji proizvodi ima gde da proda, pošto on ima pare u džepu koji će kupiti. Pa onda oni angažuju ljude da im okreće kuću, da dozidaju sprat, da zamene prozore, da naprave detetu sto na kome će da radi kad se sprema za školu. Pa i ti ljudi dobiju neke pare. I tako se pokrene cijel jedan ciklus gde ljudi počinju bolje da žive. I onda vide to svetlo na kraju tunela. To je ta promjena u 6 meseci koja može da se uradi. A ne može ovo. Nema to prijatelja, braće, burazera. Izvinite, mi danas prvi put u istoriji Srbije za svakog funkcionera znamo celo porodično stablo. I oca, i majku, i brata, i sestru, i tetku. Pa imam ja rođenog brata isto. Ko od vas zna da je rođenog brata, bio sam 5 godina ozbiljna vlast u ovoj zemlji kao gradonačelnik Beograda? Niko. Zato što nikad ništa nije radio sa gradom Beogradom. Znači, nije problem da se tata Nebojše Stefanovića bavi prodajom oružja, ako se time bavio i pre 10 godina. Ali je problem ako je tad bio u svetu muzike, pa se zaposlio u Telekomu, a sada prodaje oružje dok mu sin daje dozvole za to i po cenama koje su ispod cena po kojima država radi. E, to je problem, gospodine. Jer to se pljačka država. I na svakom koraku se pljačka. Evo, gledam, Slaviša Kokeza, najveća firma u oblasti interneta i IT tehnologije. Slaviša Kokeza. Čekaj, vam liči Slaviša Kokeza na čoveka koji se razume u programiranje interneta i u te stvari. Pa 2012. držao kafić, bre, na granici Zemlje Novog Beograda. Kafić, kontakt se zvao, kafić, sad je hotel, možda misli. I onda ima tu firmu koja imala 2011. 15,9 miliona dinara. Sve govorim brojem i dobro ljudi zna, Dejan i oni koji me znaju. To je 150.000 evra. 2012. oni pobeđuju, dobija prvi tender od države. Za neke te stvari. 2013. 150 tender. Čovjek pobedio. 2016. pričao Borko Stefanović o tome. 2016. firma ima 52 miliona evra. Od 150.000 na 50 miliona evra. Pa ti si genije. Pa ti si genije. Za 4 godine 350 puta ti porasla firma. U IT tehnologijama, možeš misliti. Pa čekaj bre čovječ. 44% tendera koje je pobedio je bio jedini ponuđač. Pa koga vi pravite ludinstvo? E, vidite, zašto na to govorim? Ne zbog Kokeze. On će snositi posljed za to. Ne zbog raznih lopova, to oni će svi snositi posljed. Ja vam to govorim da ako sutra promenimo to, te pare ostaju. A onda ima para još više za lokalne puteve. Ima para za obdanište i za školu. 45 obdaništa smo napravili u Beogradu za 5 godina dok sam ja bio gradonačelnik. 45. Pa se tu neka deca išla, pa se neke vaspitačice, vaspitači, psiholozi zaposlili pa primali platu. Pa napravili 9 osnovnih škola. Pa most koji Nenad Bogdanović ceo izguro u moje vreme završen. Pa je drugi most Obrenovac, pa treći most na Dunavu između Borče i Zemun.
Pa dva nova porodilišta. 999,4 km asfaltiranih ulica. Ovi moji su 100 metara moli da vode, pa sam im rekao, pomogli ste, dignete brzo za kilometar. Ne, ne, vi ste tražili, tražio sam, dobro. To se sve dešavalo. Svaki penzioner u Beogradu koji ima penziju manje od 20.000 dobio je još godišnje 20.000. Svako dete imalo dva kompleta udžbenika besplatno. Tada su bile dve trećine nadoknade za trudnice. Kod nas je bilo 100% plata. Pa još pare kad se dete rodi. Mi smo sa 15.000 dece u Beogradu došli na 20.000 novorođene dece. Stalno smo pričali van telesnim oplodnjama, stalno bolno, stalno vaspitačicama, stalno škola. Znate, to sve da neki rezultat. Sve to može ponovo i sve to može u Srbiji. Celoj Srbiji. I za kraj, da ja više ne uzimam vaše vreme. Dve stvari. Ekonomski ćemo Srbiju da promenimo brzo. Ljudi će brzo osetiti da imaju više novca i da bolje žive. Moramo da napravimo Srbiju u kojoj će neke vrednosti početi da se poštuju. Šta to znači? Vidite ljudi, pre 11 godina, 12, sam ja upoznao Miodraga Stojkovića, genetičara čuvenog srpskog. Upoznao sam ga tako što, tad sam bio ministar, 9 meseci trebala ta vlada Koštunice i Tadića, po mom mišljenju, najbolja kombinacija za Srbiju, ali, eto, nije potreba. Zvao me Dragan Bujošević, tada radio Nije srpski ćutati, ovaj Dragan Bujošević, samo malo drugačiji Dragan Bujošević. I pitao me, sad me više ne zove, već godinama. I pitao me, e, možeš popiješ kafu, sudaš jednim čovekom, večeras je gost kod mene u emisiji, ako možeš da pogledaš ko Miodrag Stojković, koji znam ko je čovek, mogu. Subota, mi snađemo u kafiću, Mićko Stojković, njegova žena Nemica Petra, Bujke i ja. Oni ostali te noći pošli iz Beograda, spakovali, pošli iz Srbije, spakovali stvari, spavali u kolima, imali su kuće, jedan hotel nije to da ih primi. Hteli su samo daju taj, Mićko daju taj intervju i odu. Pošto im je on rekao, ajde da ostane, oni ostali. Kaže meni čovjek ovako, mi smo se spremili da idemo. Gde da idete? Pa kaže, ja se vratio u moj Leskovac po stoliko godina, teo da otvorim kliniku za van telesnu oplodnju. Neće niko ništa pomogne, neće država, ne mogu dobiti kredit od banke, šta ću ja? Ja mu kažem, čekaj bre, stani gde da odeš, a tek si se vratio. I on kaže meni, pa koliko treba para? Pa kaže, treba, ne znam, 10 miliona dinara, 100.000 evra. Ja ga pitam, koliko dana ti traje taj kongres, gde si krenuo? Evo, ako vi se vratite za tih 10 dana, se vratite na računu, vas čekaju te pare, grad će da pomogne isto da napravimo to. On me čovjek gleda, Bujke mu kaže, ovaj Đilas je malo čudan tip, ali ako ti obeća, tako je. Čovjek se vrati, sačeka ga to, vrati sve kroz besplatne van telesne za ljude iz tog regiona i ostane u Srbiji. Sad je ponovo, nažalost, otišao. Pojavi se neka Biljana Ivković, državna sekretarka u ministarstvu, zamislite, policije. Normalno, mega trend, završen, kako to već. Kaže, ona napiše, šta ovaj Miodrag Stojković, bre, njemu Đilas dao državne pare, pa je ostao tu, pa sad on nešto priča. E, vidite, da nešto kažem. Prvo, čovjek je sve to vratio. Drugo, da je dobio subvencije po broju zaposlenih, dobio bi ne, bespovratno 5 puta toliko, se 20 nešto ljudi tamo zaposlilo. Treće, taj čovjek je bio najveći srpski naučnik, trebamo. I taj čovjek je u toj bolnici u Leskovcu stvorio 800 života. Tamo se 800 beba rodio. On, Petra i njihovi saradnici su napravili 800 života. To je fabrika života. E, mi se borimo za zemlju koju nikada ni jedan državni funkcionerčić neće moći da kaže ni jednu negativnu reč o ljudima kao što je Miodrag Stojković. E, za to mi moramo da se izborimo. Ti si, bre, Biljana Ivković, danas tu. Sutra te nećeš biti tu. Ništa nikome, niti će faliti, niti će osjetiti, niti će te pamtiti. A ovaj čovjek je ono veliko ime Srbije i ne smeš o njemu da pričaš tako. Kao što ne sme Goran Vesić, ili Vesić Goran, da govori o Matiji Bećkoviću kao čoveku koji hoće da vrati Srbiju u srednje veka, nije bilo struje.
Može se ti slagati politički sa Matijom Bećkovićem. A čovjek je akademik srpske nauke i umetnosti. Jedan od najvećih živi srpskih pesnika. A ti si mali zamjenik gradonačelnika. Tebe se, će se sećati neko samo poludilu koju si napravio. Inače, kako da vam kažem, Milan Krkobović je bio moj zamjenik, njega se niko ne seća, mene se, kao gradonačelnika, ipak će se neki sećati. Tako da Vesić, tebe se niko neće sećati, osim po budalaštinama. A Matija Bećković će ostati zapisan u istoriji srpskog naroda. E, mi moramo da napravimo zemlju u kojoj ti funkcionerčići, ti političarčići i slični shvate da ne smiju reći o tome da govore. To je jedna stvar. A druga stvar koju ja od vas svih tražim ovde, odnosno od onih koji imaju namjeru da budu aktivno sutra u politici. Neke to ne interesuje, neki su došli samo da čuju, a neki bi sutra će nešto raditi. U opštini, u državi, u pokrajini, nije važno, u gradu. Ljudi, politika je najlepše zanimanje na svetu. Ali ne zbog krađe, kako je to sad kod nas napravljeno, nego zbog mogućnosti. To sam govorio ljudima u Beogradu kada sam ih vodio tih 5 godina. Ima neki koji su svedoci toga. Pazite, ljudi. Vi, kroz politiku, ljudi glasaju za vas i vi dođete na neke funkcije. Vi na tim funkcijama imate mogućnost koja je kao privilegija, kao od Boga, da se malo igrate. Vi tog dana možete nešto da uradite. Da to veče ode neko sreća na spavanje. Jeste mu vi rešili neki problem? Vi shvatate i taj neko vam šalje neku pozitivnu energiju. Shvatate šta ste vi uradili. Nekom nešto rešite. Napravite nešto, uradite, doneste neku odluku, uredbu. I nekome ste rešili problem, jednom, petorici, 50.000. Oni su sreći zahvaljujući vam. To je privilegija. Baviti se politikom je privilegija. Znate vi, ja prolazim sve ovo što prolazim. I onda idem ulicama Beograda i onda mi priđu otac, majka, dete ili majka s detetom i kaže samo da se upoznam sa, to su već velika deca. To je dete koje je rođeno u tom pokušaju van telesne oplodnje koji grad Beograd počeo da plaća. Pa se stotine života stvorilo. I sad neke mame kažu, evo, pokazuju na mene, moji prijatelji znaju tu priču, pokažu na mene i kažu zahvaljujući on Čiki, ti postojiš. Ja kažem, nemojte tako, gospođo. Ajde, preterujemo. Ali, ja vas pitam, je li ima nešto više od života što možete da tražite? Da vam neko tako priđe i da vam se zahvali za nešto što je bio na kraju kraja vaš posao da radi. Samo ste malo izašli iz nekih standardnih šablona. Da vam neko dođe i kaže hvala za to što sam postao roditelj. Ali ima nešto više od toga. Ili bilo šta da roditelj na neko bude zahvalan, pa neko vas sretne, kaže hvala, neko vas nikad ne sretne, ali eto, osjetite to na neki način. Ja mislim da nema ništa veće od toga. E zato, treba da napravimo da sutra u politiku ulaze mladi ljudi, ne beže svi od toga kao đavo od krste, kao da smo gubavi svi koji zvan politiku. Da uvučemo te ljude koji vrede, da im pomognemo, da napravimo nešto s njim. I da napravimo tu zemlju. Tako kako može da bude. I za kraj ono što je rekao Dejan, ponovit ću još jedno. Ovo nećeš dugo trajati. Ovo se raspada po svim šalama. Ovo je elementarna nepogoda, poplava, čije ćemo posljedice vidjeti tek kad se voda bude povukla. Mi sad možda zamišljamo šta su oni sve uništili. Verujte mi, bit će još gore kad se to vidi. I prolazili katastrofalne, teške stvari. Ostaju bez posla profesorke Mirjana i Marija u Beloj crkvi. Ovo ispisuju dete iz obdaništa. Ove tuku, maltretiraju, pritiskaju, prete. Ma strašne stvari. Ali sve to vredi. Jer ćemo promeniti nešto ovde i sve to treba izdržati iz jednog, ako ništa drugo, bar iz jednog razloga. Što je čast danas biti na ovoj strani i boriti se protiv ovog zla koje nas je znao. Hvala.